prijatelj emisije Vrtić Mačak Garfield. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata krećem na vežbanja, zdravo dete moja drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Dobro bre baba, dobro! Drugari, baba me poslala ovde da okopam ovaj kupus i da vam kažem nešto. Teško mi bre brate ide. Vidi, nažuljao sam sve ruke, samo žuljevi. A ona kaže, će mi se vratiš u Beograd, rumen, zdrav i snažan. Pa ću se vratim, znam i ja kad ovoliko radim. Nego drugari da vam kažem, ajmo mi sada na igranjac, pa ću posle se vratim da nastavim ovaj kopanjac ovoga bre kupusa. Ajde, vidimo se. Jao i profesore Ivane, što volim da kotrljam ovi burići. A kako tebi igra ova tvoja igra? Kako to ide? Evo ovako, docu, slušaj. Danas sa drugarima iz vrtića Mačak Garfield radim vežbu koja se zove kotrljanje burića. I to je još jedna u nizu naših igra sa sela. Pogledaj kako se igra, doco. Imamo ekipu koja kotrlja bure između ovih prepreka i vraća nazad. Drugari, da li ste spremni da pokažemo doci kako se kotrlja bure? Krećemo! Svako gurne po jednom. Pazi, ide sledeći. Svako po jednom gurne bure, jel' važi? Profesor Ivane, jel mogu nešto te zamolim da mi daš jedno ovo burence, da idem kod malog kuvara, da ga napunim hranom, da nosim bake da jedem. Može, doktor, evo, izvoli slobodno. Evo. Daj mi jedno. E, hvala ti puno. Evo, čuvaj ga, molim. Ja idem sad, drugari moji, kod malog kuvara da napunim ovo burence, da nosim bake. A drugari iz vrtića Mačak Garfield i Ivane su fenomenalni, fenomenalni. Jaoj, ako je to ono što mislim da jeste, ja ću umrem od sreće. E pa ako si mislio da danas pravim gibanicu, potpuno si u pravu. Znam da si ovih dana na selu i da puno radiš, te stoga sam shvatila da ti treba nešto jače i kaloričnija hrana. Jeste bre, vidi kako sam susuko, nema me nigde. Tim povodom želim našim drugarima da pokažem kako se pravi jedna od omiljenih slanih poslastica koje često domaćice prave na selima, ali nema domaćice u gradu koja ne zna da složi gibanicu. Ma daj, Lana, kuvarice moja, samo ti pričaj i slaži te kore, da vidimo. Prvo ću da umutim 5 jaja. Zatim ću da stavim pola kilograma belog sira. Budi ljubazan i dodaj mi mediteraneo. Evo odmah. Ovo
Hoćemo zajedno. Može. Zatim mi treba ala kajmak. Ala kajmak? Evo. Treba mi jedna čaša pavlake. Evo odmah Lana. Ja moram da slušam moju kuvaricu Lanu. Evo je ovde, ja ću da ti otvorim. Izvolite kuvarice Lano. Hvala. Molim. Treba mi jedna čaša kisele vode. Izvolim. Hvala. I sve se dobro izmutim. Sada ću da složim gibanicu i to tako što ću prvo pleh da namažem sa malo ulja. Molim. Hvala. E, sada je vreme za prvu koru. Sada ćemo da zgužvamo sve kore i ubacit ćemo u nadev. Poslednjom ću da prekrijem čitavu gibanicu i dobro ću da je ušuškam. Sada ću da je poprskam sa malkice ulja. I sve to može da ide u rernu. U rernu. Sad ću ja da zovem naša drugara Plavog Zeku. Zeko, pa gde su ti oni iz Zvezde Cateringa? I on će tako brzo da nam ispeče ovu gibanicu. Mnogo sam gledan, okopavao sam kupu, Zeko. I mi ćemo lupiti samo tri puta od lan i gibanica će biti gotova. Idemo. Jedan, dva, tri! I jao, evo ga Zeka, pa sam ti rekao koliko je brz. Daj, Zeko, da vidim, jesi ispekao gibanicu, jesi? Jao, daj, pusti ti mene da ja uzem tu gibanicu, da vidim kako je ovo. Joj, da pogledamo, Lana, šta si to napravila. Wow, koliko je ovo dobro. Ja sad mogu da probam da jedan nož da iznem, da uzem, da isečem ovo i da probam ovu gibanicu. Toliko sam srećan. Hvala ti, Zeko. Mnogo je dobro. A sad ovo ide. Znaš kako, ja nisam ni u usiju, ni u gradištu video. Čekaj, samo da probam malo, samo jedan griz. Lena, bolju nisam probao ni u usiju, ni u gradištu. Samo da me baba ne čuje. Baci pet. Ako ću da probamo ti ja malo gibo, hoćeš? Može. Ajde da vidiš. Ja oduševio sam se samo na jogurt. Promućkamo. Kako je dobro, ovo gibanić. Ne mogu da veram. Drugari, mnogo mi je bilo lepo danas sa vama. Evo, ja sam se vratio da nastavim ovo da kopam. Da babi sve, dobro bre baba, bit će opasan kupus, će napravimo bre sve, čekaj bre malo, se pozdravim s drugari bre, čekaj. Drugari, mi se vidimo sutra, budite mi veseli i zdravi i ne zaboravite da je srećno dete, zdravo dete. Doviđenjte do sutra. Peđa prava, kičma zdrava, sam sam u mišićima. Gađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelj emisije, vrtić Mačak Garfield.